i nećeš da sedneš u studiju sa svojim kolegom, sa dečom koji je student fakulteta, medicinskog fakulteta u Beogradu. Koji je odličan student fakulteta. Znate šta, kad je reč o tom Pionirskom parku, ja sam, evo sad da priznam, ja sam tu potpuno pogrešno procenila. Kad sam čula da se to dešava, ništa me to nije zanimalo, a da ste me tada pitali šta mislite, gospođo Smajlović, kako će se ponašati drugi studenti i opozicije, ja bih vam rekla, oni će to da ignorišu kao da se ne dešava. I onda otkrijem da su ovi to doživjeli kao da ih je za srce ujeo neko. I da im je postojanje tih studenta i svega ostalog u tom parku nepodnošljivo. I da im je to stalna provokacija i da stalno imaju potrebu da te ljude satanizuju, dehumanizuju. Vidjeli ste ono, ne hranite životinje. Mislim, to je stvarno... Ja čekam da nam neko to sociološki i politički objasni. Ja sam bila predviđala da će to ostati ignorisano i ono kad su spalili, kad su uništili traktore koji su valjda trebalo da zaštite te studente od mase koja se okupi, tako to je mene sve... Ja ne umem da to komentarišem kako treba, osim što vidim da taj napad na te ljude koje oni zovu čaci, i to je sad kao da kažeš Hitler. Ne znam, to je najgore moguće. Evo, sad studenti zaključuju ovo svoje pismo RTS-u, ne znam zašto meni to toliko bilo, ali jeste. Očekujemo da će u budućnosti biti obezbeđeni uslovi za objektivnu i sadržajnu javnu diskusiju u kojoj će svi učesnici imati ravnopravan prostor za iznošenje svojih stavova. Mislim, opet je nekako sve je obrnuto. Dok se zalažete za tu slobodu, dok se zalažete za tu pravdu, za ustav, za institucije, za zakone, vi radite sve da to poništite. Uključujući i ovo da se ide u krajnosti, ove lekari iz Tiršove, evo kolege će naći pa ćemo ih pustiti da vidimo kako to izgleda, koji praktično im poručuje šta, da ih neće lečiti ako dođu kod njega. Dobro, znate, ovo pismo, izvinite, možda je trebalo da ozbiljnije se, osim ovoga u kontekstu specifičnosti, osvrnem na to. To su sve izgovori, ali iz tih što oni neće da se pojave i da priznaju da je Miloš Pavlović njima jedna. Da. I da je njegova tačka gledišta legitimna. Čitava njihova akcija podrazumeva da nije legitimno misliti drugačije nego oni. Oni vam poručuju, prvo ćete da napravite uređivačku politiku kakva se nama sviđa. Sad, to su sve neke fraze, treba nam ovo, a u stvari bi valjda trebalo da imate uređivačku politiku kao N1, jer on nam savršeno odgovara. Znači, ako bismo išli na N1, sve bi bilo kako treba i ne bi bilo Miloša Pavlovića. To je ideal. I oni se obraćaju javnom servisu sa tom pričom, nećemo vašu uređivačku politiku, hoćemo da vi uređujete servis kako mi mislimo da treba, mi tačno znamo koji se njima način uređivanja i Miloša Pavlovića ne sme da bude. Taj Miloš Pavlović, znate, ja sam ranije ovo o čemu je vlada govorio, to je vrlo legitimno. I mislim da mnogi roditelji se pitaju, čekaj, moj sin nije u plenumu, on nije blokader, kako će ovi profesori koji su u stvari vođe, koji su ideolozi blokada, kako će ga oceniti? Hoće li biti nepristrasni? Videla sam da nisu nepristrasni u pravnom razmišljanju i logiciranju. Hoće li biti nepristrasni kad im dođe moj sin za koga znaju da nije bio blokader? Ali ja sam se pitala hoće li Miloš Pavlović ikada moći da završi medicinski fakultet u Beogradu i mislila sam da je to najgora stvar koja može da mu se desi, a sad mu poručuju ako se razboliš, bega iz naše ustanove. Da, užas. Stvarno nevjerovatno. Stvarno nevjerovatno. Mislim, šta se ovdje sve... Šta je ovdje sve normalizovano?